Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo neodređeni integral od x arcus tangens x dx. Dakle, ovdje imamo x koja je neka linearna funkcija ili možda neki polinom i imamo arcus tangens koji je inverzna trigonometrijska funkcija. Dakle, čim imamo tako dve različite stvari koje se nalaze unutar pod integralne funkcije, najbolje da se to rešava parcijalnom integracijom. E sada kao ubiramo ono iz čega možemo lako da nađemo izvod, a za dv biramo ono iz čega možemo lakše da nađemo integral. Dakle, ovdje imamo arcus tangens od x, njega ćemo uzeti za u jer veoma lako može se dobije izvod. Ovo je tablični izvod i jednak je 1 plus 1, 1 kroz 1 plus x na kvadrat dx. A sve ovo što ostane stavit ćemo da bude dv, dakle ovo ćemo staviti da je u, a ova dva će biti dv, dakle dv će biti jednako x dx. I sad ovdje imamo problem da će se povećavati stepen našeg polinoma, znači ovdje je bila linearna funkcija, kad nađem integral bit će kvadratna, ali nema to veze. Bitno je da smo ovdje ovaj arcus tangens koji je inverzna trigonometrijska funkcija prebacili u neku racionalnu funkciju. Dakle, umjesto ovih arcusa dobili smo 1 kroz 1 plus x na kvadrat i to je mnogo bolje tako da se radi i lakše. E sad, dakle, kad mi imamo neki integral u dv, on se parcijalnom integracijom rešava kao u puta v minus integral v du. Drugim rečima, naš ovaj integral će biti jednak u puta v, to je x na kvadrat pola puta arcus tangens od x. Dobro, ovdje sam radio v puta u, to je sve jedno, ne utiče na rezultat ako im zamenimo mesta, minus integral od v du, dakle v je x na kvadrat polovina, a du je 1 kroz 1 plus x na kvadrat dx. I to je sada dalje jednako x na kvadrat pola arcus tangens x minus jednu polovinu, ovu izbacimo ispred zagrade, a u integralu će ostati x na kvadrat kroz, ajde da napišemo 1 plus x na kvadrat dx. E sad ideja kod rešavanja ovog integrala je da mu dodamo jedinicu i da od njega oduzmemo jedinicu. I onda ćemo taj integral da podelimo na dva integrala. Prvi integral će imati i gore i dole ovo 1 plus x na kvadrat, a drugi integral će imati ovo 1 kroz 1 plus x na kvadrat. Ajmo to da razvojimo, dakle to će biti x na kvadrat pola, arcus tangens x, minus 1 polovina, prvi integral je 1 plus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat dx, a drugi će biti, uzet ćemo ovaj minus i ovu minus jednu polovinu, to će dati plus jednu polovinu, integral od 1 kroz 1 plus x na kvadrat dx. To je sada dalje jednako, x na kvadrat pola arcus tangens x minus, ovdje se ovo skrati, 1 plus x na kvadrat, 1 plus x na kvadrat i ostane bukvalno samo 1, dakle to će biti integral od dx plus, a ovo ovdje je tablični integral i to je jednako arcus tangensu od x i stavit ćemo plus konstanta c, dakle konačno rješenje je, ovo ćemo sve da prepišemo, minus jedna polovina integral od dx, to je x i plus jedna polovina arcus tangens od x i plus konstanta c i ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.